Nastade haos nijotkuda. U svađi Jovane Ćurčić sa Milicom Veselinović umešao se Peca Lazić koji je napao Anu pa je svađa otišla u drugom smeru. Ti si branila Uroša Ćertića, rekao je Neca. Prema meni je on bio dobar, govorila je Zorica. Nemoj ti meni glavni akter, imitiraš Anu kako plače, govorila je Zorica. Majde bre, ti si ono, ne dire mi decu, govorio je Ivan. Pa ti ni ne znaš kako su ti deca, rekla je Zorica. Ne znaš ni ti, rekao Ivan. Ide tužba za tebe, odgovorila je Zorica. Ljude, suze su obeležile Anu Ćurčić, svi vi očekujete, rekla je Milica. Lepo učite decu da ponižavu, odbrusila je Zorica. Vas treba da bude sramota, vi lažete, govori je Peca. Šta se mešaš, jel ovo tvoja tema, ne treba da budeš ovde, rekla je Ani Peca. Zorice, ti si napolju zvezda, ovde se niko ništa, ti Ana ovde ponižavaš sve ljude. Ja sam uvek na tvoje strani, kažem ti kada grešiš, a ti tako, nastavi je Peca. Alo bre, ja nisam došla da igram reality, dodala je Ana. E pa igraš, rekao je Peca. Ajde sevi, nebitan si, upadaš ovde, a ne znaš ni u čemu se radi, rekla je Zorica, a detaljnije kao uvek na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.